Odaberite pametno. Odaberite picu koja govori sve vrste jezika. Kontrast. Pizzerija koja je u kontrastu sa svim drugim pizzerijama. Prijatno i znaćete da ova reklama ima smisla. Otojić, jedan moj drugar, špiclov jedan opasan. Pita me, kaže, jel, kaže, da te pitam, si ti kad god probao, kaže, picu? Da li sam probao picu? Da, kaže. Slušaj, rekao, ti ili si pros, ili si našao rano ujutru mene da zadevaš ovako picu, da li sam probao? Ne, kaže, ozbiljno ti kažem. Ceo svet je, kaže, poludeo. Si probao, kaže, i ti. Ceo svet je poludeo za picom, kaže. Pa ja znam da je ceo svet poludeo za picom, ali uvek nađemo neki drugi razlog. Kad je on počeo da se smeje, kad je počeo da se cereka, pa sam na kraju spao i pros, pa sam i spao neobavešten, pa kako ništa ne znam, kako je to talijanski specijalitet, kako se to jede u stvari. Pica da se jede. Ali, šta da kažem? Kaki sam, kako me Bog stvorio, moram i da probam, a neću da budem mimo sveta. Aj, pa šta bude? Bože pomozi. Ovde kažu ima pice kakve voliš. Ajde, morao sam i brkove dobrijam da mi se ne uvati. Aj, Bože pomozi. To je ta pica. Bože. Ne znam, a pa, friška je, malko i masna, malo i lepljiva je malo, ali dobro. A ovo crveno, malko mi je neprijatno, a i dobijam kiselinu od toga. Pa ajde, Bož pomozi da probamo. Jao, najšpiclo. Ajde vidimo. Pizza je odlična. Skidam šešir. Malko je velika. Što kaže onaj, kako se zove, Đoka Balašević, da kaže šta je tepate, jel? Ali kaže, nije ovo sve. Kaže, ima razne pice, kakve hoćeš. Samo... Zaboravio sam, mora da idem kod lekara. Želudac me nešto maltretira, pa... Ja ću da se vratim, ovo sigurno. Dete, jel možeš da mi ovo ostaviš za posle kad se vratim? Idem kod lekara, ali je ušuškaj negde, molim te, na toplo. Čuo sam da pizza ladna baš i ne prija. Ajte vi sa mnom. A ti uzmi ovo. Ajte vi sa mnom da mi držite strah. Idemo da vidimo šta je s ovim. Ćaću.